Sad ću ti ja postati noćna mora. To si tražio, to si dobio. Ti samo imaš odnos sa mnom, ljubavi. Prelep smo par. Mislim da ću procvjetati ovoj vezi. Svako jutro ću ti donositi doručak. Nadjeti se. Ne, moram. Treba da dobiš anoreksiju od tuge, ne. Ja već postajem anoreksičan od tebe. Ne, nema veze, onda ćemo zajedno ići da se ličimo. Molim? Ići ćemo zajedno da se ličimo. Mislim, sve ono što sam ja želela. Sjedite me. Piš, tamo se on. Ne diraj ga, on je moj. Ne diraj ga, Uroš, on je moj. Juri. Po deda ga juri. Juri. E, sad ćeš vidjeti. Daj mi onaj sok u nam, daj. Daj mi sok, aj. Mene našla da zajebaš.